Ovaj put prva pritiskam ja. O ne, to je već previše. Danas očigledno nije moj dan. Ali definitivno neću jesti bubašvabe, nema šanse. Naravno da hoćeš. Mislim da će im se svidjeti tvoje torta. Tako je, moje je. Ovako će je sami pojesti. Vidi, to je mnogo odvratno. Sad će pojesti svu kremu. O ne, oni beže. Dakle, neću morati da ih jedem. Dobro je. Ja nisam ništa kriva, sami su pobegli. Stani. Jednu sam ipak uhvatila. Tako da ćeš ipak morati da probaš ovu slatku bubašvabicu. Prijetno. Nadam se da će pobeći. Veoma ukusno. Bubašvaba je ponovo pobegla. Čak znam i gde. Pogledaj gore. Gore? Na mojoj glavi. Kakav užas. Ema, tako si smešna. Napravila si pravi